Pored toga imamo ugovore iz prethodne godine, koji ukupno iznose 117 miliona dinara. Dakle, ti ugovori su za osnovne i srednje škole, računi za grejanje i razne druge stvari u decembru, za vrtić, za kulturu, za turističku organizaciju, za sportske organizacije itd. itd. To je ukupno nekde oko 22 miliona dinara. Imamo račune gradske, ali imamo i prenešene ugovore koji će biti realizovani, kao što je, na primer, zamena rasvete na omladinskom stadionu da bi ga učinili energetski efikasnijim, koji je 3 miliona dinara. Takođe čitam samo veće cifre. Pa ne znam, imamo sprovedenu javnu nabavku i ugovor sa izvođačem za izgradnju letnje pozornice sa pratećim sadržajem u dvorištu arhiva. 5 miliona dinara, to su znači javne nabavke koje su sprovedene tokom prošle godine, pred kraj prošle godine, ugovori potpisani, a realizovat će se ove godine, to su te prenešene obaveze. Pa priključenje skloništa na toplovod, gde se organizuje i treniranje streljačkog kluba Lukanjac, pa izrada projektne dokumentacije za rekonstrukciju zelene pijace, to radimo zajedno sa Zavodom za zaštitu spomenika kulture iz Niša, 1,5 miliona dinara, takođe sa njima izrada projektne tehničke dokumentacije za rekonstrukciju objekta Bela mačka, pa izrada projekata za izgradnju poligona za obuku vozača, kada Bože zdravlje završimo bazen, onaj deo koji se koriste kao poligon za vozače, inače neuslovan, bit će potpuno van funkcije, moramo da pravimo novi poligon, uslovan poligon, koji će nas dosta koštati. Pa imamo vađenje cisterne i uređenje parkinga u ulici Kneza Miloša, 17 miliona dinara, takođe je ugovorena obaveza. Pa uređenje kraka ulice Prisanski put, 6 miliona dinara, takođe je ugovorena obaveza. I kada sve to saberete, kao što sam rekao, te ugovorene prenešene obaveze su 117 miliona dinara. I kad i ugovorene obaveze i namenski višak odbijete od stanja na računu, vama ostaje 408 miliona dinara za raspodelu, o tome će odbornici odlučivati, ja mislim, krajem februara, a mi sada intenzivno radimo na tome šta bi sve mogli da finansiramo i gde sve nedostaju sredstva. I pozvali smo budžetske korisnike da vidimo gde to nedostaju sredstva, šta još da povećamo i već imamo neki plan o kome možemo pričati.